Govornikom se postaje kroz praksu. Onog momenta kada ove neke savete današnje i neke druge koje pročitate i naiđete na njih, primenite na sebi i isprobate. Kaže, hajde sad ja da probam da ubrizgam pauzu u svoj govor. Ili hajde da probam svesno da govorim brže zato što je malo manje važno, a onda da usporim kada je nešto posebno bitno. Ili kako koristim ruke, daj to da isprobam. Ili šta je sa poštapalicama i tako dalje i tako dalje. Tek kad budete pokušali to da primenite, vi ćete postati kandidat da govorite izražajno. Kada govore ljudi o dikciji, često pobrkaju lončiće pa pomisle da je to samo artikulacija, samo izgovor. Onaj se savršeno dobro razume, dikcija mu je odlična. To je malo. Dikcija je mnogo više od toga. Hajde da pogledamo šta je sve dikcija. Dikcija je pod broj 1 zaista artikulacija. Kad govorimo o artikulaciji, govorimo o jasnom izgovoru svih glasova. To znači da se sve što govorimo savršeno dobro razume. Ljudi koji petljaju, koji ne otvaraju dovoljno usta dok govore, tehnički vrlo jednostavno, nisu dovoljno dobro razumljivi i sigurno vam se dešavalo da budete u nekom društvu i da neko toliko brzopleto priča, kaže šta? Ne razumem te, ponovi. I što više puta ponovi, više će izgubiti entuzijazam da nešto uopšte i kaže. A to je samo zato što mu je mlitava artikulacija. Govorni aparat nije dovoljno pokretljiv. Dakle, dikcija jeste artikulacija. Pod broj 2 ona je i akcentuacija. Mi se danas nećemo mnogo baviti akcentima. I inače su ljudi sve više i više alergični na akcente, pogotovo što misle da tema akcenata u stvari dotiče najviše priču da li se kaže nešto ovako ili onako. Čula sam onog tamo kaže palačinka. Kao da li je moguće? Ili idem u bioskop, on je tako rekao. Ili ono čuveno, neću da govorim kao Dnevnik 2 RTS-a, policajaca, vatrogasaca, genitiv množine i slično. Ali akcenti nisu samo to, doći ćemo do toga. Treća stvar koja nam je važna kada je reč o dikciji jeste logika. I ona je uvek umrežena sa ovom četvrtom stvari, a to je ritam i tempo. I o tome ćemo danas najviše govoriti, zato što vidjet ćete tek ako usvojite i primenite znanja iz logike govora, a to znači naglašavanje reči, odnosno ritma i tempa, a to znači koliko brzo, sporo govorim i slično, tek tada ćete moći da kažete za sebe da ste dobar govornik.